Dobar dan, dragi moji đaci. Dobrodošli na čas srpskog jezika na kom ću se ja danas družiti sa vama. Na današnjem času govorit ćemo o oglasima šumskih novina koje je napisao Branko Ćopić. Mi ćemo razgovarati samo o jednom delu, dakle o nekim odlomcima iz te knjige. Dragi moji đaci, kao što ste vidjeli u naslovu, piše oglasi. Pa ajmo prvo da krenemo od toga da vidimo šta je to oglas. Dakle, oglas je vrsta obaveštenja kojim želimo da informišemo nekog o nečemu. Na primer, ako nešto prodajemo, kupujemo, poklanjamo, nameravamo da organizujemo. Gde možemo da objavimo oglas? Pa oglas možemo da objavimo u novinama, na internetu, na oglasnim tablama, na televiziji, radiju, tako dalje. Kada ljudi daju oglase? Ljudi daju oglase kada im je potrebno nešto da prodaju ili da kupe, na primjer kada iznajmljuju stan. Šta se sve nudi i traži u oglasima? U oglasima se nude razne stvari. Na primjer, neko oglašava da prodaje knjige, telefon, računar, delove za automobil, neke stvari koje je sam napravio. Neko oglašava i da drži privatne časove. Ovdje sam vam pripremio neka dva oglasa. Jedan oglas, baš ova knjiga o kojoj mi danas govorimo, Branka Ćopića, a drugi oglas je ono što sam malo prije rekao. Na primjer, neko je nešto napravio pa to prodaje, u ovom slučaju to je med. I jedan i drugi oglas su oglasi koji su postavljeni na internet, pa sam ovdje samo dao primjer da vidite u stvari kako izgleda jedan oglas na koji se mi možemo javiti i kupiti određen proizvod. Mi ćemo danas raditi oglase šumskih novina. Tu knjigu je napisao Branko Ćopić. Knjiga sadrži pesme za decu u kojima se na šaljiv način predstavljaju šumska zbivanja. Glavni likovi su vuk, jazavac, divlja svinja, lija, a vidjet ćete i još neke druge likove. Njihovi oglasi su napisani u stihovima i oni kroz oglase, znači na zanimljiv način, otkrivaju odnose između životinja u šumi. Dakle, Branko Ćopić, oglasi šumskih novina, odlomci. Otvorite vaše sveske pa zapišite naslov. Da napomenem, naslov i sve što budemo danas radili pisat ćete štampanim slovima latinice. Pa da vidimo nešto o Branku Ćopiću. Dakle, Branko Ćopić rođen je 1915. godine, a umro je 1984. On je bio omiljeni dečiji pisac, napisao je preko 30 knjiga za decu, pesme, pripovetke, romane. Mnogo je putovao po zemlji u kojoj je živeo i družio se sa svojim malim čitaocima. Jedna od najpoznatijih dečjih knjiga je njegova Ježeva kućica, koju verujem da većina vas i zna. A sada
zapišite u svesku o Branku Ćopiću. A sada otvorite vaše čitanke i u sadržaju pronađite Branka Ćopića, dakle, oglas iz šumskih novina. Pa ću vam ja pročitati odlomke. Izašle, kažu, novine šumske, štampane senkom finom, crtane perom slikara sunca, šarane mesečinom. Hoćeš da vidiš, malčice, samo novinu ovu znanu? Iz nje sam juče nešto prepisao, čitaj oglasnu stranu. Vukov oglas. Vučinić Vujo, pevač na glasu. Znaju ga dobro svi koji pasu, peva operu Tosku. U tihoj šumi zeleni bor osniva moćan pevački hor, muzičko društvo Kosku. Jagnjiće najpre poziva, zna se, s njima prekida rat, magarce, konje, može i prase. Vujo, veseli brat. Lijin oglas. U gustoj travi nadomak reke, kraj neke staze uske, našla sam sinoć u sami suton pero gospođe guske. Neka se guska u šumu svrati, da joj ga tetka vrati. Sastanak u 5 sati. Medin oglas. Mrkonjić Medo iz Gluve Dolje, zverka mekane duše, moli pčelara za nauk mudri, kako se pčele guše. Savet se hitro prima, pre nego dođe zima. Jazavčev oglas. Ozbiljnog druga jazavac traži, da dele krasan stan. Jazbinu ima toplu i tihu, zgodnu za zimski san. Lepše je nema da pališ sveću, ježa primiti neću. Oglas divlje svinje. Ja, divlja svinja, Brljanić Brlja, javljam svima da znate, nikada dosad ručala nisam na knjizi đaka Mate. Otkuda priča o tome kruži, ko li me tako svirepo tuži? Sovin oglas. Pticama dobrim ovim se nudi odličan tumač snova. Dolazim noću u svako doba. Čarobnjak mudri, sova. Stršljenov oglas. Stršljen se javlja da megdan deli s bumbarom, hrabrim burkom. Ako je junak, nek sutra dođe. Sastanak pod pečurkom. Oglas mrava. Pred kišom juče svojim listom sakri me cvetić plav. Zato mu javno odajem hvalu, učtiv trudbenik mrav.
kobilin oglas. Požuri, vuče, dugo te tražim, pola sam šume obila, da ti kopitom poškatljam zube. Volite strina kobila. Kravin oglas. Javite vuku, živa sam, zdrava, dobro se čuvam. Erina, krava. Nadam se da su vam se dopali oglasi šumskih novina, to jest odlomci koje smo čitali. Vaš današnji zadatak će biti, pre svega, znači da pročitate još jednom, a onda da izaberete jedan od oglasa ovih naših šumskih životinja, da iz tog oglasa, da u tom oglasu, odnosno podvučete nepoznate reči i izdvojite ih u svesku. Podsjećam još jednom, pišete latiničnim štampanim slovima. Kada izdvojite nepoznate reči, onda imate sledeći zadatak. Treba da izaberete, dakle, oglas iz šumskih novina, pa da odgovorite na pitanja. Samo za taj jedan oglas. Ko daje oglas? Šta oglašava? Koga ili šta traži? Zašto je oglas neobičan i smešan? I na kraju, na osnovu tog oglasa koji ste izabrali, napisat ćete svoj odgovor na oglas u stihovima. To mogu biti 2, 3, 4 stiha, zavisno koliko budete bili inspirisani. I na kraju, ilustrovat ćete oglas koji ste izabrali. I na kraju, hvala vam puno na današnjem druženju, sve vas jako, jako volim i mnogo mi nedostajete.